Ne başa? Ne başa? Jevka, neko, Jevka, neko doš. Jevka, puta. Gde ćeš, bre? A? Nebojša? O, ko se je razbio? Nebojša? Жда. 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 Доста. Не бежа. Жда. Жда не бежа. Шта радиш там? А? Јели, шта радиш ту? Не бежа. О, трунта, трунта. Diži se odatle, to je prljavo, diži se. Diži se sad odmah. Ajde, diži se. Diži guzu. Šta se valjaš tu? Si juče kupao. Ne boj šo. Diži se. Ajde. Po hodniku, tako. Jao, kuku. Sad u kadu odmah. Ajde. Ajde, brzo, idemo kući. Ajde. Ima se kupamo. Prljav si. A čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. A čekaj, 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 čekaj. Sad ću te ja, sad ću te ja. Gde si pobegao? A čekaj, čekaj. Više datle. Nebojša! Ne! A čekaj, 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 čekaj. Sad ću te ja. Nebojša!